pričam Mornaru. Ovo je sada lični rat. To je upravo ono što on želi da ti misliš. Ovo nije vreme za kolebanje Mornaru. Ali gospodine... Vojniče, u ratu nema mesta za kukavice. On želi da te slomi i pokušava da ti poremeti Ne prezaj ni od čega da bi ga porazio. Jesam li bio jasan, Redovu? Kristalno jasan, gospodine. Dobro, a sada napred marš! Neću da dozvolim Ljuslavu da pobedi. Neće moći da dođe na posao ako se ne probudi. Meta je uočena. Sunđer Bobe, šta radiš ovde? Ne možeš da osvojiš nagradu ako ne ustaneš da bi otišao na posao. Prestani, da zaista želim nagradu, mogao bih da je osvojim vezanih pipaka. Mogu to da ti sredim? Sunđer Bobe, ti si ludak. Možda jesam, ali ja sam radnik meseca poslednjih 26 meseci. Hoćeš da kažeš da si bolji od mene? Već 26 meseci sam bolji od tebe, a sutra će biti 27. Dosta je bilo. Imaš sunđer umesto mozga. Pokazat ću ti koliko je lako osvojiti tu nagradu. Biću sledeći radnik meseca. Dokazat ću ti da sam mnogo stručniji od tebe. Doći ću na posao ranije i ispolirat ću pod. Ne trudi se, završit ću pre nego što ti dođeš. Morat ćeš da ustaneš prilično rano ako misliš da stigneš pre mene. Meni sad nije potreban, gubitniče. Ni meni 26-struki gubitniče.